Vesna me je požurivala, pošto mi je rekla da se toliko naradila i da nema nameru da apsolutno čeka na mene i da će ona uraditi samo sobu, a sve ostaviti drugom meni. A da ste vi prethodno otišli kako god. Znači, jednostavno nisam mogla temeljito da stignem sve hodnike i ovo da obavim sama, da bi bilo čisto, jer istovremeno naravno se gacka, pa ponavljam više puta. Eto, to je razlog. Znači, Vesna je odradila šta? Samo sobu. Samo sobu. Jeste, meni je ostavila sve. Nema na ovoj farmi leba džabe. Znači, ono što pojedu i popiju u toku dana mora da odrade. Vi ste pakovali svoju garderobu? Ne, dok ja sam pakovala svoju garderobu i tog trenutka kad je videla da pakujem garderobu, a žela da počne da se šminka, valjda, tako smo primetili, valjda svi koji su bili prisutni, ona je tog trenutka rekla ja ću sada uzeti, ne interesuje me, neću sačekati, završeno je bilo. Dobro, ok. Vesna, ustani. Pre 2,5 sata je rečeno da oribamo i da se prijavimo same ko hoće. Prijavila sam se ja, njoj si sam rekao da treba da riba ganda i tražio si još dve dobrovoljce. Niko se nije javio. Ja sam krenula čistila, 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 očistila. Ok, čekam nju da krene. Ne, žena radi nešto svoje, ne znam šta radi. Pipka ovo, ono. Dobro, nije bitno. Izlazimo, ja je pitam gocu, hoćemo li da ribamo? Kaže, a ne, ja čekam Eru. Era je rekao da će doći da ispire. Ja rekao, molim. Dobro, ja na kraju spakujem, napunim onaj kofu vode i krenem da ribam odanda, ono i dalje ga pipka, štipka, pa što sam ja budala? Ja sam tu stala, završila svoje i zdravo doviđenje. Dobro, tek vreme, ustani ti. Da. Pa vi znate lijepo da sam ja... Samo da ti kažem dve reči, sad slušaj. Reci, molim. Reci ti mene sad ovde pred svim farmerima, to je ukućarima ovde. Ko je u pravu? Da li Vesna ili glumica? A u pravu je Vesna. Da čujemo razlog. Pa ona je uvijek tamo lagala robu, nođe treba, ako pola sata, nođe treba 3 sata. I ona je to gustala, i drugo, ona je pričala se sa mnom i gubila je vrijeme i tako. Izvinite, Ekreme, da li ste mi zamolili u sred rada da skuvam kafu 3. danas? I u sred rada, nego nisam ni počela. Ne, odradila je. Šta? Zašto si ti onda stavljala kafu? Zašto nisi rekla da sam zauzet, da bizi sam mnogo? Izvini, sad ti ne mogu još... Zbog toga što si rekao da ćeš ti mene zaštititi ukoliko ja ne stignem sve ovo, ti si dupljak, Ekreme. Ti si dupljak, licemer, licemer. Da. Naterao si mi da oduzeš mi vreme, a sada staješ na stranu one za koju smatraš... Ali tebe, stani, tebe neće niko da kazni. To ne možeš ti da kažeš, to ti da kaže gazda. Ne možeš da ti neistinu rekao sada, koja je u pravu, prvi si me ti ometao u radu. Da. 15. kafa danas, šta danas radiš ti, a šta ti je rekao gazda da radiš? Ma kakvi 15. kafe, ne može blava dvije kafe. Onda ću ja da presudim. Izvolite, kako god. Prihvatam komentar počasnog gosta farme, gospodina Ekrema. Izvolite, Zorica. Koliko ja znam, Radojka je isključivo mesila hleb i pekla hleb. Da. I ponekad opere sudove. Ne znam, Rado, zašto bi tebi bilo teško onda u kuhinji? Mislim da sam jedan dan 3 puta zamešuvala hleba. Nije mi teško, umem to da radim. Uopšte mi nije teško. Pa, nisam došla da budem baš svaki dan u kuhinju. A šta bi ti, recimo, radila? Pa šta ti radiš, ajde. Oću i ja, isto. Ti staviš bundu na ramena, pa se šetaš. Kažem, Vesna, šta radiš? Kažem, Vesna, šta radiš? Sela sam u kostalu. Idem da vidim šta su uradili i koliko su uradili, da se vratim da kažem. Pa ja ne umem da se prošetam, mene ovde iz kuhinja doma bila. Srela sam nju, kažem, kao gde ćeš? Pa znaš, ja idem da vidim je li ovamo prigreveno, da vidim je li sređena drva. I šeta se po plac, pa ja mogu da idem da se šetam, da gledam je li pribrano, je li ima drva. Znači, ako si ti Ero gazda, znači ona može sad da kaže i neću, si čuo malo pre, ti ne reagoš na to. Onda ćemo i mi svi reći neću. Vidiš kako Rado lepo kaže, znači neće, žena nije došla... Pa nije on meni rekao, nego ona. Alo, ja sam dobila reč, čuti sada.
Bože, bože, ovo je ovo. Olako su jedna. Prestani malo. Ajde, kokoško dva. Znači, molim te, nema smisla, nije smešno, jer nema smisla. Kokoško dva. Ne, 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 ona može da kaže, ti ti sada gara. I, znači, ti lupaš meni i kažeš meni, nemoj da se smeš. U njoj ne kažeš sada, ne možeš da kažeš neću. Kako je to sad sistem? Šta je to sada? Moment, Ljubo, ustani. Ajde. Šta? Evo ovako, mi smo mi budali. Pošto svi znate da ne volim ni da se mešam, niti me interesuje, ali sad me interesuje, zato što me kao i vas sve ostale pogađa bez obrazloga. Nemoguće je da su ovde svi ludi samo jedna osoba u pravu. I to osoba koja sebi jedina daje za pravo da priča preko gazde, da odgovara umesto gazde i da donosi zaključke umesto gazde. Mislim, ja ne znam koji je vaš problem, ali ja sam vas juče videla... Ja sam vas juče videla kako se vrtite kao gluva kučka po imanju. Znači, dođete ovako, pogledate levo, odavde sam vas gledala. Pogledate desno, odete ovako iza štale. Pa vratim se kad vidim da je pet žena, mislim, na sudovima, da je njih šestoro, čak i muški su počeli da ribaju podove. Kako se ne bi vrtela, gde ću? Naravno, gde ću? Ovima da ne gazim u to što je oprano. Što je moglo da se radi, ja sam radila. Ona bukvalno kao gluva kučka luta po imanju, provalila je foru da izađe napolje da ništa ne bi radila i ide i otprilike špionira ko šta radi i kad se svi vrate, ona se vrati i počinje neke priče o tome kako je nešto radila. Onda ste uzeli grabolju, pa isti taj ritual ponovili tamo. Da li prizivate lepo vreme, ja ne znam, ali nemate pravo. Na svim ovim ljudima ovdje pričate laži, i da pokušavate da budete organizator neko kodači preko mene. Znači, da ne budete neki organizator, vas niko nije postavio za to. Znači, ako Era nešto priča, kao danas za spisak, jer ja ne umem da pišem, ako Era mene ovde postavio kao portparol, znači da ima razlog za to. A vi ovde sedite i kažete... Ja ću da pišem, ja sam trgovac. Ma zabola me šta ste mi. Pa zato što ima mozda, slučajno, trgovač. Pa ne, a zašto ne... Da se i prisetim šta fali, tako dalje, da lepo... A zašto ne pokažete onda taj mozak? Vi pokazujete suprotnu stranu. Po čemu pričate? Vi pokazujete bezobrazlu. Ma ko je bezobrazlu? Što juče kiša padala, ne možemo pet... Nas 22 na pet posla. Na prošlom sastanku se pričali o tome kako drugi, znači ovde su uvek problem drugi, a vi ste vi. A što mi trpate drugi ljude, bre, čekaj, bre, vas dvoje, troje, bre? O čemu se radi ovdje? Ne, nije dvoje, troje, ovdje su svi odbitaju. Prošli put ste pričali. Tebe sam zavolila što sam ti rekla i ja da pravim spisak, pa si celu ovu priču ispričala. Ma mene zavole trnu mi bre, za to šta si ti rekla. Ma naravno, naravno, te bolim da ti pričala. Sad neće ni vi da pričam, nego ti, jer vi nisi ni za to pričala. Znači, na prošlom sastanku si pričala o tome kako svi ovde pričaju po ceo dan o tome šta su uradili akurat. Ne svi, zašto ti to sve? Ti gledaš sve ovde. Ne, ja sam ustala ovde u ime svi. A nemoj ti da pričaš kako ja sve gledam. Pa ko si ti da pričaš kao poporu u ime svi? Prva ta koja blebeće o tome šta je uradila kad se zbip pa uradi nešto. Ona je jedna žena koja ništa ne radi pod milim Bogom. Za sobom ostavlja isključivo nered, prljavštinu i svađu. I ceo dan tako. Šta ti radiš? Ti po ceo dan ležeš, bre, između onoga što uradiš. Ja, po ceo dan ležeš. Slušaj, žena. Treba šećera gazi. I ženo, vremi treba. Tvoja terapija na vreme sti bolest. Nema, Marta. Pa nema terapija za budale, nema. Za bolesne ljudi ima, za budale nema. Prema tome, znači, prestani da lažiš, da se foriraš, jer je svima... Šta radim? Pa neke prahove, samo mučkaš nešto. Prahove? Ja ih mučkam, ti bi ih šmrkala, vidiš? Pa ne bi, Marta, ja jedem normalno. Da ne znaš ni zašto to služi. Pa ne treba mi, ne treba mi to. Treba mi zdrava strana. Vidi kako se izgleda. Zdranje, vidi kako se izgleda. Prema tome, hvala, prijatno, još malo posediš na dve stolice. Ne zato što si dvolična i bezobrazna, nego zato što si ustoji debela. I skroz se razume. Nisam, Marko, za tebe sam riba i bo. Ti si transformator, j***a. Ti si transformator, ne znaš kada mi žensko, kada ti muško. Jezak, znaš šta to? Ne znam, nisam muško ili žensko.
mi ono stvar. Ne mogu imati. Ne, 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 ne,